već dva sušna leta i već dve godine praktično gledamo u nebo da li će biti kiše i ona, sećamo se Kamenko Katić kada je najavljivao i voditelji posle njega kišu, najavljivali bi to kao ružno vreme, međutim sa tim se ne bi složili ni zaposleni ovde na filter stanici, a pretpostavljamo ni poljoprivrednici, kiša bi za nas sada bila idealno vreme, kakvo je trenutno stanje na akumulaciji Garaši, prete li nam restrikcije, reći će nam Bojana Stanković, rukovodilac. Da, slažem se sa vama, dve izuzetno sušne godine iza nas. Vi znate da mi nemamo restrikcije, za sada ih nemamo u planu. Stabilni smo ušli u ovu sezonu, mada vidite da i čujete, informisani smo svi da su mnogi gradovi ušli u taj program, da kažem, restrikcija. Mi smo se potrudili prošle godine i više puta smo pričali o tome da su uložena velika sredstva. To je nešto što se, da kažem, ne vidi kao kad napravimo nešto, posadimo nešto i tako dalje, ali smo uložili dosta sredstava u opremu na crpnoj stanici Kačer i na mrestilištu Rečica i preko zime imali smo i snega i neku znatnu količinu padavina koja nam je pomogla da dopunimo naše akumulacije. U vezi, da kažem, dopuna tih akumulacija je otprilike, znači jedna trećina je došla od kiša i od snega, a ostatak padavina smo iskoristili da crpimo sa Kačera i sa mrestilišta, tako da smo prepumpali prema nekim našim podacima oko 1.500.000 kubika u Garaško jezero. Sad reda veličina, da bi našim gledalcima bilo lakše, nama je Bukuljsko jezero zapremine oko 1.200.000 kubika, a mi smo prepumpali u Garaše sa Rečice i Kačera oko 1.500.000 kubika. Hoću da vam kažem koliko smo uložili u opremu, u električnu energiju, da bi sada u ovakvoj situaciji kada je izuzetno velika suša bili, da kažem, mirni. Naravno, apel za racionalnu potrošnju uvek stoji, s tim što moram reći sugrađanima, znači ili će se opredeliti za to da će puniti bazene, da će ili ćemo imati pijaću vodu. Znači, na nama je da odlučimo šta nam je prioritet. Kakva će biti jesen, kakva će biti zima, od toga nam naravno zavisi, mi smo za sad stabilni, ali opet kažem, moramo voditi računa o ovim količinama kojima raspolažemo da bi bili bezbedni u nekom narednom periodu. Zato naravno apel za racionalnu potrošnju uvek stoji. Kada govorimo o dnevnoj potrošnji, pretpostavljamo da je ona tokom ovih letnjih meseci, vrelih dana, maksimalna. Jeste, to bude između 13 i 14 hiljada kubika dnevno. Mi sad, kažem, radimo na tome da pripremimo i naše crpne stanice, radimo remont od sledeće nedelje, remont pumpi, pripremamo i da nam sve bude spremno, ukoliko bude bilo nekih padavina, da možemo odmah da uključimo Kačer i da crpimo količinu određenu, uz naravno poštovanje biološkog minimuma, da crpimo izvesnu količinu vode u Garaše. To je što se tiče količine vode. Što se tiče kvaliteta vode, pretpostavljam da je to našim sugrađanima isto jako bitno. Kvalitet vode se ne dovodi u pitanje, znači imamo izveštaje iz Kragujevca, izveštaje sa instituta Batut, voda je odlična kvaliteta. U prethodnom periodu, znate i sami, uradili smo dezinfekciju mreže, uradili smo i dezinfekciju svih rezervoara. Mi smo prethodnih godina radili dezinfekciju rezervoara treće zone, malo nas je korona, da kažem, omela u svemu tome, pa smo napravili neki mali zastoj, ali prošlog meseca smo uradili dezinfekciju kompletne mreže i vršili kontrolu, znači u seoskim područjima i ovde u gradu, tako da eto radimo da nam i kvalitet vode bude bolji. Što se tiče kvaliteta vode, nama je jako bitan ulaz sirove vode koja dolazi ovde na postrojenje. Vi znate da je naš sistem vodosnabdevanja jako složen, da crpimo znači i sa Kačara i sa Rečice u Garašku akumulaciju, pa sa Garaške u Bukuljsku i iz Bukulje dolazi ovde na filter stanicu. Ali jako nam je bitna akumulacija Garaši, to je da kažem više decenijski problem koji se nekako nije rešavao, stagnirao je. Mi smo prethodnih godina radili na tome, nismo toliko puno pričali, ali smo uspostavljali veze i komunikacije sa ljudima kako iz vodoprivrede, tako i iz Srbija voda i iz Ministarstva za zaštitu životne sredine i napravili smo jedan, da kažem, jedan tim ljudi ovde u javnom komunalnom preduzeću koji se bavi time. I prošle godine je Agencija za zaštitu životne sredine bila kod nas na akumulaciji, tako je bilo na naše, da kažem,
insistiranje ili potrebila sam jedan ružan izraz, ne insistiranje nego na našu molbu, jednostavno su došli da napravimo neko nulto stanje kvaliteta garaške vode. Prethodno uzorkovanje od strane Agencije za zaštitu životne sredine, zapravo od ministarstva, bilo 2016. godine i analize prošlogodišnje u odnosu na 2016. godinu su bile znatno bolje, ali smo ove godine ušli u program Ministarstva zaštite životne sredine. U kom smislu? Da se jednostavno više puta u toku godine na tri određene lokacije odrade analize po vertikali, po dubinama i da jednostavno znamo na čemu smo, da imamo, da kažem, neko nulto stanje, jer moramo od nečega da počnemo. Vi znate da akumulacija garaža ima više problema, znači i muljni ispust i, i sam kvalitet vode i veliki je sliv. I imamo veliku posetu naših sugrađana, neki su savesni, neki su naravno nesavesni i tako dalje, mada smo mi organizovali čišćenje priobalja više puta, ali jednostavno moramo se posvetiti tom problemu, ne možemo samo stajati u mestu i mi radimo na tome. Znači, na osnovu svih ovih rezultata koje budemo imali ove godine, kad budemo to zaokružili, mi ćemo ići dalje po uputstvu Agencije za zaštitu životne sredine i ministarstva, da jednostavno uspemo da nekako odradimo revitalizaciju našeg jezera. Vrlo često budemo u prilici na društvenim mrežama da čitamo razno razne komentare, pa treba bagerima da se mulj izvadi i tako dalje. Mislim, to uopšte nije tako jednostavna stvar, to je jako kompleksan problem kojim ne možemo mi sami kao javno komunalno preduzeće da rešimo, zato jednostavno i tražimo pomoć od relevantnih institucija koje su za sada raspoložene da nam pomognu. Samo da rezimiramo, vode i to kvalitetne na česmama Aranđelovčana će biti u narednom periodu, ali je pre svega apel za racionalnu potrošnju, kao što ste rekli, jer koliko vode, toliko života. Svedoci smo da su reke u Evropi presušile, da mnogi gradovi u Srbiji, posebno u centralnoj, imaju problem i već su krenule restrikcije. Pa jeste, šumadijsko područje inače je poznato po tome da nema puno vode i vidite i sami da su svi u nekom programu restrikcija. Mi smo se zaista potrudili i jako sam ponosna i srećna zbog toga što nismo u planu za sada. Kažem, nadam se da će tako i ostati, ali opet treba svi da imamo na umu da moramo ovo što imamo da čuvamo, jer ne znamo šta nam sledi u narednom periodu.